drugom delu jutarnjeg programa. Sa nama je Suzana Radovanović-Perić, naš dragi gost, direktorka muzičke škole Živored Grbić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Sa vama uvek rado razgovaramo, evo, jer uvek imate lepih stvari da nam kažete. Evo da kažemo, u muzičkoj školi već 6. oktobra krenula je nova koncertna sezona, je li tako? Tako je. Mi smo škola, pa smo vrlo odgovorni i imamo, kao i svaka škola, nastavni plan i program. Decenijema unazad muzička škola u okviru tog svog nastavnog plana i programa, ali ja bih pre rekla inspiraciji, afiniteta i posvećenosti svojoj profesiji, neguje koncertnu sezonu. Od prošle godine mi smo tu organizaciju digli na jedan viši nivo, napravili jasnu dinamiku koja se zna već nekoliko meseci unapred, tako da svoje goste možemo na vreme da najavimo i javnosti i da nekako te naše muzičke programe izvedemo iz okvira škole u okvir grada. Jer eto, ja koristim ovu priliku da podsetim da je upravo jezgro umetničke muzike u školi u Valjevu Valjevska muzička škola i to stalno potenciramo. Mi nismo samo obrazovna institucija, mi smo kulturna institucija, upravo kultura inspiriše i obrazovanje u muzičkoj školi. Tako da smo i ove godine nastavili sa tom jednom lepom praksom. 6. oktobra je zvanično počela koncertna sezona, ove godine pod imenom Vreme je za klasiku, da na neki način inspirišemo Valjevce, da je klasika lepa i da je blagotvorno odvojiti u životu i u slobodnom vremenu i vreme za klasičnu muziku. Sezona će trajati do kraja juna meseca, to jest do kraja nastavne godine i neki je plan da dva puta u toku meseca ugostimo eminentne srpske umetnike, ali da damo priliku i našim profesorima i bivšim đacima, sadašnjim studentima, ali i profesionalnim muzičarima da se predstave na podijumu Valjevske škole. To je razlog što je upravo koncertna sezona ove godine počela koncertom Dobrodošlice, koji su izveli u većini profesori Valjevske muzičke škole i tri naša vrlo popularna ansambla sastavljena od učenika, hor osnovne muzičke škole, koji ovako gradi vrlo lepu karijeru, jedan je od najkvalitetnijih na teritoriji regiona, ne samo Srbije, ansambl Flauta Flautissimo, i evo već po kvalitetu zaista profesionalan, a što se tiče sastava učenički, kamerni gudečki orkestar Feniks. I zaista to je naišlo na jednu veoma lepu reakciju publike. Sala je bila puna, što govori da je muzička škola ovako izgradila jedan respektabilan imidž u gradu. I upravo zbog tog toplog prijema profesorske svirke, mi planiramo da taj koncert Dobrodošlice ustanovimo kao jednu tradiciju. To je da i u narednim godinama, upravo sa koncertom profesora, počinje koncertna sezona u muzičkoj školi. A evo, pominjete stalno publiku. Koliko pratite ukus publike kada birate i izvođače i numere koje ćete izvoditi? Očigledno je da se valjevska publika navikava da u svom gradu ima ozbiljne, dakle, koncerte ozbiljne muzike, klasične muzike. Mi pre svega pratimo ukus naših učenika i oni su naša zvezda vodilja što se tiče organizacije i nekih planova rada i pre svega pratimo dobar ukus kojim smo obavezani od strane naše profesije. Naravno, publika mora da se šarmira, ali publici ne smije da se dodvorava jer ovo je vreme lošeg ukusa. Upravo, i ljudi nekako automatski prihvataju sadržaje ne razmišljajući koliko su oni kvalitetni, koliko ne. A nekako je ta struja stručnih ljudi pomalo pasivna u ovo vreme i zlovoljna i miri se sa situacijom.
a nekako stav nas u muzičkoj školi, s obzirom da smo valjda umetnici, pa smo malo... Ali i obrazovna ustanova, kao tako što rekao, je, smo, i obrazovna samo za učenike, dakle. Jes, i posljedno mi jedan, tu jednu izvesnu dozu bunta i apsolutno smo svesni da smo mi ti koji mogu itekako da utiču na kreiranje nekog javnog ukusa. Tako da se trudimo da zaista dovedemo kvalitetne izvođače koji će sa kvalitetnom muzikom, ali muzikom prijemčivom za svačije uho, uspeti u toj našoj misiji popularizacije umetničke muzike u Valjevu. Evo da kažemo, sinoć je bio koncert duo violina Proces, je li tako? Tako je. Na naše veliko zadovoljstvo. Jako je lepo prihvaćen, jako lepo posećen, a ja sam evo vrlo ponosna jer je u duu i članica duja je naša profesorka, valjevska violiniskinja Angelina Novaković. Ovo je jedan vrlo interesantan duo, prvo je nestandardan, retki su dueti violina koji sviraju solo, a one neguju jedan ovako vrlo avangardan i efektan koncept. Okrenute su modernoj muzici, naravno njihov opus obuhvata sve epohe, ali imaju taj jedan malo avangardan pristup interpretaciji, što je sinoć baš ovako lepo bilo pozdravljeno i vidi se da smo napravili dobru procenu i dobar izbor. Nije bilo dodvoravanje publici, ali ipak dakle bilo sa ukusom i za uživanje. Jest, tako. Evo, s obzirom da najavljujemo koncertnu sezonu, šta je to što u narednom periodu očekuje Valjevce? Šta da ne propuste nikako? Ono što je vrlo interesantno, 15. novembra nam gostuje Zoran Krajišnik. To je profesor gitare na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Njegovo prisustvo u školi ćemo iskoristiti da održi masterklas za naše učenike gitare i uveče će izvesti koncert. Zoran Krajišnik je jedan od naših najpoznatijih gitarista, a renomiran je i na evropskoj muzičkoj sceni. Jedan virtuoz, ali jedan izuzetno muzikalan umetnik, tako da ja pozivam Valjevce da ne propuste ovaj koncert, jer ovako gitara zna vrlo i smirujuće da deluje na slušaoce. 30. novembra nam je jedan vrlo interesantan trio od dve solo pevačice i pijaniste, izvodi barokne opere, što je ovako vrlo zanimljivo, jer u vreme baroka opera je ovako bila pravi hit. I ono što je za nas ovako jedan veliki izazov, pored tradicionalnog novogodišnjeg koncerta, krajem decembra, polovinom decembra očekujemo u gostima naše kolege iz Velenske muzičke škole, te verujemo da ćemo napraviti jedan zajednički, vrlo zanimljiv koncert za valjevsku publiku. A sledeća godina će svašta nešto doneti, jer od februara startujemo sa našim festivalima, festivalom Flaute Tahir Kulenović, sa valjevskim susretima horova i međunarodnim takmičenjem gudača Zlatne stepenice. I u okviru ova tri programa ćemo se potruditi da zaista dovedemo vrlo, vrlo zvučne imena. Verujem da će biti kao i ove godine, kada trudit ćemo se. Naravno propratili maksimalno koliko smo mogli. A evo, dakle, pomenuli ste 15. novembar, 30. novembar i novogodišnji koncert. I 15. decembra kad nam dolaze Slovenci, bar je tako dogovoreno. Smatrate li da je to dovoljno? Evo, to je na nekih 15 dana. To je dovoljno koncerata. Da li bi moglo i više? Što se tiče klasičara, nikad nije dovoljno, ali to je jedna prihvatljiva dinamika koja može da se isprati. Jer je bitno da tim našim programima ne budemo ni previše agresivni, jer ovo je vreme agresije, fina mera ovako traje. Pa se trudimo da nađemo finu meru u toj dinamici. Da, uvek ste odmereni. Evo, još bi iskoristila da vas pitam, bilo je najave za neke nove smerove u okviru muzičke škole. Šta se sa tim desilo? Vi nekako kao da ste naslutili.
Pa imamo taj jedan problem zakonske prirode koji naravno nije nerešiv, još uvek je zabrana zapošljavanja na snazi, te stoga nije moguće primati nove profesore, ali ako se napravi jedna lepa strategija, ministarstvo zna i da klimne glavom, vrlo je moguće da pokrenemo etnomuzikologiju. Mi smo, kao Valjevo je dobila jednog diplomiranog etnomuzikologa, a interesovanje u Valjevu je za to vrlo vidljivo, te se nadamo da ćemo u tome uspeti. Džez je najavljen, džez želimo, ali su nam se pomalo džezeri uspavali. Ali verujem da budućnost... Verujem da i oni čekaju taj novi zakon. Verujem, znate šta, ta procedura zna često da uspori i demotiviše. Ipak Valjevo ima neku tradiciju kada je džez u pitanju. I takavu tradiciju. A muzička škola se prošle godine zaista trudila da taj zvuk džeza i u našem prostoru oživi. Ali očigledno da borba za džez i tu jednu ovako ne preterano, da ne kažem, nekomercijalnu muziku mora da traje malo duže, ali smo svakako svi posvećeni tome da džez živi i muzičkom obrazovanju Valjeva. Dakle, u nekom periodu očekujemo... Nadamo se da će se i to desiti u neke, da budem realna, 2-3 godine. A etnomuzikologija, evo, kuca na vrata. Ja bih zaista bila srećna da uspemo da otvorimo ovaj odsek od septembra. Šta bi to podrazumevalo? Instrumente? To bi podrazumevalo narodno pevanje, narodno tradicionalno pevanje i učenje narodne tradicionalne muzike na klasičnim instrumentima. Po programu ministarstva predviđeno je učenje narodnih instrumenta, violine, harmonike, frule. Da, vi sada imate te instrumente, naravno, samo učite klasičnu muziku na njima. Tako je. Ovo bi bilo, da kažemo, ne ove narodne pesme što se sviraju sad po kafiću, nego kad kažete tradicionalne. To je tradicionalna srpska muzika koja je vrlo bogata, vrlo inspirativna i zaista verujem da je etnomuzikologija ta koja može da mnogo doprinese, da se taj naš melos očuva i prihvati od mlađih generacija. To sam htjela da vas pitam. Došli ste na tu ideju jer smatrate da ima interesovanja? Ima, pa svakako ima. Uvek su pre svega tu potvrda kulturno-umetnička društva koja su uvek puna, koja su uvek popularna. A evo, hvala Bogu, sve je više edukovanih muzičara koji su prisutni u radu kulturno-umetničkih društava i zaista se trude da tu decu animiraju i da probude u njima tu klicu interesovanja za tradicionalnu srpsku muziku. I deca to prihvataju. Tako da se nadamo da je to dovoljan motiv da se odluče i za pravo muzičko obrazovanje po pitanju etnomuzikologije. Evo i mi se tome nadamo i da ćete zajedno sa kulturno-umetničkim društvima tu klicu probuditi i sačuvati, naravno, uz dobar ukus. Nadamo se. Hvala vam. Hvala vama na gostovanju. Evo još jednom da podsjetimo. Dakle, 15. pa 30. novembar, 15. decembar, pa novogodišnji koncert u decembru. To su neka koncertne večeri u muzičkoj školi, a mi ćemo naravno svaku pojedinačno najavljivati i propratiti kada dođe vreme za to. Hvala još jednom, Suzana, na gostovanju u jutarnjem programu.